Dom kulture u Ilincima renoviran je krajem prošle godine uz pomoć lokalne samouprave, mesne zajednice Ilinci i kulturno-obrazovnog centra Šid. Povodom toga, proteklog vikenda održano je kulturno veče pod nazivom Na Ilince mesečina pala. U toku prošle godine, zalaganjem pre svega organa lokalne samouprave, mesne zajednice Ilinci uz pomoć kulturno-obrazovnog centra uspeli smo jednu dosta ruiniranu salu da sredimo, da imamo jednu seosku salu kojom možemo da se ponosimo. Danas je to prilika da vidimo šta sve možemo u toj sali da izvedemo. U okviru programa održana je promocija knjige O Pidu Milinci, autora Ane i Đorđa Janjatovića, a poetsko obraćanje publici upriličili su književnici koji žive ili koji su rodom iz Ilinaca. Ova knjiga o Ilincima je peta knjiga na ovaj način pravljena, jer prethodno sam takve iste knjige napravio za Morović, Višnjićevo, Adaševce, Jameno i sad Ilince, i namera je još da to uradim za Vašicu i za Batrovce. A kakvo je kulturno veče bez pesme i igre? Srpsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava i Šida prisutnima se predstavio sa svoje tri koreografije i igrom ih odveo u Srem, Bačku i Leskovac. A sve je to pratio Narodni orkestar Kulturno-obrazovnog centra, koji je nakon njih imao svoj nastup. Ovaj događaj mnogo znači za mesnu zajednicu Ilinci, zato što jednim ovakvim događajem naše selo je živnulo. Kulturno-obrazovni centar nam je dao stolice i naša sala, zahvaljujući Kulturno-obrazovnom centru, izgleda ovako. Meštani su mnogo zadovoljni i srećni su što se ovakve manifestacije kod nas dešavaju. Sad će imati mesto gde će se dešavati. Nadamo se da je ovo tek početak sa manifestacijama. Želim da se zahvalim Kulturno-obrazovnom centru i Skudu iz Šida i orkestru, Narodnom orkestru, što je došao da uveliča ovo naše kulturno veče. U planu je da se u narednom periodu organizuje još mnogo ovakvih i sličnih manifestacija koje imaju za cilj da ponovo probude selo i vrate ga tradicionalnim vrednostima.